učestvovao je u čak 7 ratova. Odlikovan sa 41 odlikovanjem, od čega čak 16 stranih zemalja. Kažu da je u njegovim rukama pero bilo oštro poput sablje. U današnjoj emisiji Tamo gde smo bili predstavit ćemo vam čoveka koji je prošao put od vodnika do Vojvode, od zaborava do večnosti. Njegovo ime je Petar Bojović. Tamo gde smo bili.